Da. Ja vas zovem ponovo iz jednog stana. A šta hoćeš, čoveče? Ja sam malo prije bio tamo, to je trg učitelja onog TAS, jel tako, broj 6. Ma čekaj, pitam te šta hoćeš. Ja sam malo prije bio tamo i sreo sam neke momke i oni kažu da stanuju tu privatno. Neki Da. pederko mi to kaže. Dobro. I? Oni kažu da stanuju tu privatno. I sad šta hoćeš? Evo, šta je vama treba da ponudim da bi ja tu stanovao? Ma čoveče, ja sam kuću prodala. A oni kažu da tu stanuju privatno. Ma čoveče, oni sad i oni treba se cijelu gazda preduzima, komšija onaj, on je kupio i on se A proširava. kad mi da se nađemo da ja pogledam tu kuću? Molim? Kad mi da se nađemo da pogledam tu kuću? Ma ne možda pogledaš bre čoveče, kuću sam prodala. Ma ko si? Ko si ti? Kaži mi ko si. Dobar dan, Zoran ovde. Molim? Zoran. Koji Zoran? Odakle, šta? Ja sam video vaš oglas, neki momci su mi rekli da vi izdajete kuću, ja sam tu prolazio, Tasin trg broj 6, jel tako? Da. Pa šta je sad to bilo, šta je ispalo? Pa čekaj čoveče, ti razumeš srpski. Ja mislim da ja srpski pričam. Ne, ali kad mi može da se nađemo da ja pogledam tu kuću? Ma kuću sam prodala. Kako prodali? Pa tako lepo prodala sam je. A kako oni žive tamo privatno? Ma i oni treba da se sele sad. I gazda preduzima ko je kupio. Aha, pa šta ja sad radim? Čekaj, što sad to vi mene Pa šta ja sada radim? Ma čekaj bre čovječe, što vi meni to pitate? Pa vi momci kažu da žive tamo privatno, šta ja sada radim? Ma idi bre u pičku materinu bre, jebem ti mamu blesavu, idi leči se prvo. Idi leči se čoveče, što... Kad ćete vi da budete tamo Tasin trg broj 6? Da vidim ja tu kuću. Ma ti razumeš ili ne razumeš? Jesi ti Srbin? Jesi Turčin? Jesi ko si ti? Kaži mi. Jel ti lepo razumeš? Šta ti lepo kažem? Kuća prodata. Sad je preduzima gazda kome sam prodala. I šta hoćeš ti, kaži mi? Pa šta ja sada radim? Igraj bre, igraj. Uhvati se za uši pa igraj. Ne znam drugo šta da ti kažem. Pa kako prodato, vi momci kažu da žive tamo privatno, sad ću idem da ih izlomim. Ma goni se bre u pičku materinu, da ideš ti u toponicu da se lečiš. Znaš da je toponica? Znaš da je psihijatra? Kako ste prodali bre? Šta ja sada radim? Ovaj blesav neki. Kuk ovaj nenormalan. Nije čist. Nije život. Nije životac. Nije čist ovaj.